Pozdrav svima. Kupio sam ovo. A zašto sam to kupio? Zato što me baš zanimalo kako izgleda peći meso na ovome, električni roštilj. Tako da evo, rekao, idem snimiti video. Što je ovo otvoreno, bog te? Idem snimiti video. Tako da znam kad sam nešto pogriješio. Sad sam rekao kolegi da ću snimiti video o električnom roštilju Schaeffler roštilj. Pitam ga da li se treba dolijevati vode ili ne. On kaže da ne. Pa ćemo vidjeti sad mrežni očistiti uređaj, dodatke. Nakon prvog ukopčati uređaj u punjač. Počnite s radom. Prije čišćenja uređaja ne režite. Nikad držite da kad koristite i čupajte uređaj. Ne spominje se. Bog te, šta je ovo? Uglavnom u Pevecu za... koliko je ovo plaćeno? U Pevecu je ovo plaćeno, ne znam, 18 eura. 137 kuna, tak nešto. Hajmo mi vidjeti šta je ovo. Prazno. Šta je ovo, bog te? Deve, nemoj jebat. Dobro, ajde. Ajde, nisam picajzla. Pa ćemo vidjeti. Evo ga. Kupio ja roštilj. Ovo su vjerovatno noge. Aha, znači... A deve, nemoj jebat, bog te. Vidio? Možda sam ja ovo uzeo pod oštećena roba. Jel, ovo je žar? To valjda radi. Odmah ćemo ga odmotati. Budem neko meso peko pa ćemo vidjeti. Baš me zanima kako će to izgledati. Znači ovo je žar, ovo je rešetka. Evo još malo uputstava. Ne piše nigdje to za vodu, jel se dodaje Vaser 7. Nikad ne uranjajte uređaj u vodu. Posudu prilikom... Ne znam, nekom je Što je ovo? Bog te, ja ovo kupio, ja ne znam šta je ovo. Aha. To ide tu i to su oni mali šarafići. Dobro, ali pretpostavljam... Šta? Aha, ovo je puklo. Di sam stavio tu plastiku? Ovo je puklo. U tom zecu leži grm. Evo, neku sam vodu stavio. To tu ide. Dobro, aj mogu bez toga. Dobro, aj niko nije kriv. Možda je stvarno jeftinije plaćeno jer je oštećeno. Neko je me rekao da se tu stavlja nekakva voda. Čekaj ovako. Znači ovo su noge. Sad idemo bez nogu. Ovo se montira... Aha, znači tu su rupe. Znači ovo se samo stavi tu. I ovako. Da, ima i tu vodilica jedna. Čekaj. Evo ga.
Znači ima vodilica, nije teško smontirati. A ja mislim da se tu malo stavi vode, zato da bude lakše za oprat. Čemu onda ovo služi? Možda ovo može... A je, pa ovo je tacna da se lakše opere ovo. Ja ću večeras na ovome peći meso. Evo, to ćemo staviti ovako tu. Ovo ide... Aha, vidiš kao možeš premještati, ali ja ću staviti ovako na sredinu. I štruju imam i tu. Svijetli, da mi ne zdrmalo nešto, jebate. Valjda smije ići oko ovoga. Čekaj malo. Sve nešto na hero. Čekaj. Oha, pa to je već na maksu. Pa mi ćemo staviti 1, 2. To možda trebalo oprat prije. Pa u biti perem samo ovo. Ja bi to trebao malo oprati. Ajde, stavit ćemo pauzu pa ćemo nastaviti. Smo počeli. Da, ovo se žari ko ludo, a stavili smo na tricu. Evo, vraćamo ovo. Vraćam rešetku. Upalio sam napu. Ovo je dosta vruće. Probat ću zbog kabela okrenuti nekako. Šta ja znam, da mi ovaj kabel ne bi još zagorio. Evo, se fino vidi. Evo, kulinarski video, pečemo na tome. Sad ćemo vidjeti šta ćemo peći. Peći ćemo Sveti Lidl. Junetina i svinjetina. Vodu dolili nismo. A sad treba staviti ovu ispod. Ima neki smrad, ali ajde idemo probati. Evo, živi bili pa vidjeli. Sad ćemo mi ovu pljeskavicu. Što ti je pljeskavicu? Vidi da je plas. Dobra je, nije valjda pokvarena. Znači, goli šef, master šef. Na. Pripremamo drugu. Sad se nešto slijepilo. Sad je... Dvije. Jednu ćemo ostaviti sa strane, ako mi ovo zeznuli da mi to možemo. Ha, gle! Grije se. Možda da uvalimo ovdje nekako. Dobro, ajde, evo, opet ćemo malo pauzicu stisnuti. Evo ga, odpauzirali smo, čekamo prvo okretanje. Koju smo stavili? Prvo ovo. Znači, prvo okretanje ja nisam gledao, ne znam, dobro, okrenut ćemo. Ha! Aj ti reci. Pokušavam da se napravi mjesto i za ovu treću. Sveća to pojesti. A da ju ne polovim ili ne znam nija šta je. Uglavnom pečemo, to jest ja pečem, to jest vi sa mnom pečete. Gurmanske pljeskavice s topljenim sirom, slaninom, mesni pripravak.
Hvala Bogu, ja volio da je mesni, da nije, ne znam ja, nešto što nije meso, jel? Miriši, simpatično je. Da, dobro je. Ništa, trojčica je, mislim da je trojčica, da, na 3 je, znači nije jako, na 3 je, a od pauze do sad je prošlo, pa malo, možda nekih 2-3 minute. Evo, ništa, sad ću opet staviti pauzicu, pa nastavljamo. Peče se to fino i dalje. Mislim da se voda dolje stavlja čisto zbog lakšeg čišćenja. Jer ova masnoća kad se iskori to će biti svašta, ali dobra je stvar što termostat, fino i dimi, da, u biti sklop termostata sa grijačem se može odvojiti. Znači taj dio ne perete, vjerovatno se malo počisti vamo tamo. A ovo sve ostalo ja vjerujem da se može staviti u ovu plastika. Vjerovatno se može staviti u perilicu posuđa. Ne znam da li je vrijeme da se proba još jednom ovo okrenuti. Ne, treba još. Malo sam poranio. Ovo nek se još peče, to je nešto crno, ne znam. To vidi se i na videu. Mislim da je fino, da će biti dobro. Ništa, idemo dalje. Malo ću pojačati. Kao malo sam pojačao. Idemo sad probati ovo okrenuti. Probat ćemo zapeći još malo u drugu stranu. Ovako. I okrećemo prvi put ovu. Kao da sam prvi put bio malo strpljiviji kod pečenja prve strane. Znači ovo smo okrenuli, gle, nije kulinarski video, zanima me samo kako će izgledati ovo pečenje prvi put ovih pljeskavica. Nadam se da će biti dobro, da će biti fino. Ja sam si pripremio kruh, nož, vilicu imam, pa to će biti večerica. Valjda sam ruke opro, ne znam, jesam. Fino se to krčka peče, dobro to izgleda. Baš. Sad puno jače cvrči kako sam pojačao. Ajde budem vratio na ovu stranu. Ovo nek se još malo peče. Video traje sad već 13 minuta. Pauze su bile, mislim, ukupljeno 5-6 minuta, znači nekih 17, 18, 19 minuta se to peče. Ja ću sad, nestrpljiv sam, skidam ovaj komad. On ide u probu. Ovaj ćemo malo premjestiti tu. Ma da, ovo će biti sranje oprat. Ovaj će biti sranje oprat. Ovaj kasnije, ne znam, nija 5-6 minuta. Ovo me sad zanima. A gle. Ma pečeno je. Pečeno je, nema šta. Da probam. A gle, nije ovo roštilj. Ma, odlično. Odlično, ovo nije roštilj vani, nema dima normalno. Gle, 20 minuta, večerica je na stolu. Eto, dobar tek, hvala za pregled. Pozdrav.